Deda Mraz je stigao i na dečije odeljenje za plućne bolesti i tuberkulozu u bolnicu dr. Dragiša Mišović i uručio paketiće deci koje se ovde leče. Kako kaže majka jednog dečaka koji se nalazi na odeljenju pulmologija 1, ova novogodišnja euforija koju im je kurir priredio mnogo im znači. Ovakav znak pažnje, generalno osoblje ovde je fenomenalno, predivni, ljubazni, da se uopšte nema nikakvog stresa i svega toga. Da se to toliko ne oseti. Zaista su svi fenomenalni, mislim, i ova vaša akcija me baš onako ganula. Hvala vam puno. Poklone su dobila sva deca, i ona koja ostaju na odeljenju, kao i mališani koji će ovu novu godinu dočekati izvan bolnice sa svojim porodicama. Njima je u ovoj bolnici, sreća nije bio dugotrajan boravak, ali svejedno nadam se da će pamtiti po tome kako su dobili ove lepe paketiće i kako će ih sutra staviti ili preko sutra kad izađu iz bolnice pod jelku. Naravno, svi volimo da dobijemo poklone deca najviše, tako da hvala vam još jednom beskrajno što ste ih danas obradovali i što će eto imati neko lepo sećanje na našu bolnicu, nadam se. Veoma mi je drago da smo uspeli danas da im izlomimo osmeh na licu i da im na neki način ulepšamo današnji dan. Takođe, posebno bih zahvalila i Atlantiku koji je obezbedio ove paketiće i učestvovao sa nama u ovoj lepoj akciji. Kurir je mediji koji već godinama pokreće i podržava ovakve humane akcije. To je svojevrsna tradicija kompanije, a mi obećavamo da ćemo se i nadalje truditi da svoj deci ulepšamo praznike. Tamara Stanković, Kurir Televizija.